Ubedila sam sebe da nisam normalna. Tara Simovna pustila je rođendansku zabavu Ivane Šašiće, potom su Samile rasplakala. Naime, ona je završila suzama zbog svog emotivnog stanja pa progovorila šta je muči. Meni fali nešto što je nepovratno. Ja mislim da sam poremećena, što to nisam zacelila. Ubedila sam sebe da sam nenormalna, jecala je Tara, dok je cimerka Monika Horvat tešila u Beloj kući. Opet će se zaljubiti, nemoj plakati, bude nasmena, druži se, imaš toliko ljudi koji te vole, evo ja sam tu, govorila je Monika.